Ajmo da će da, da ću da uđem u gol. A. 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 Ali ona... Pokušao sam da se zvonim. A, po TFT Pet PES-u da dana. vidimo... 5 da, da, 5 dana. Šta je danas? Danas je drugi, sedmog, znači, to jest osmog. Sedmog se tačno završava i onda osmog će valjda da krene. Ako će oni lagun da se igraju. Ništa nisam video tog novog seta, jedan snimak sam pogledao i to je to. Ja sam igrao jedan game, igrao sam lagun i bio sam prvi. Klasika. Preč, brat. Ovo je igra onog zmaja, onog ludog. Tera. Onog kamenog zmaja. Da, da, da. Ja sam gledao, stavio mu je lik. Edge of Night, Jeweled, Infinity, brate. Kako to skida, kako to... I ovaj ga na trećem nivou dobio to, i... E, to pa, to isto, to isto, znači, kako... Ovaj, ovaj imao Infinity, Jeweled i ovaj, kako se zove, Hand of Justice. Uf. Uf, uf, uf. Dan pisalo plus dve nešto hiljade HP, brate. Uras, kako to skida. Još ga ovaj, još ga stave na onaj keks što stvara, što smanjuje damage. Ne ti prima damage, ima HP ako hoće. I one shota sve. Ma ko od lola pravi da igramo, brate? Majke vi. Šta je ovo, brate? Plaster bug. Tri buba švabe, dva jasua, jedan čonk, jedna bisija i još ima. Još ja imam ovu bivol batov, ovaj Flutterbug, to je legendary za nju. Nije loša bubica. Kad imaš na trojici? Ova birthday cake je automatski na trojici. To nemaš više, nemaš od keca to, kao i tvoj jasu. Ja, e, to će da ih ubije, to će da im jebe mater ako to ne urade. Sad, pošto je ovo Dragonlance, znaš, jedan zmaj će morati dobiti Victorious i ovaj Triumphant. Pa, vidjet ćemo. To će im biti najveća greška ako ne urade, najveća greška. Možda će da se stisnu koji svake godine. Pa gledaj, većinu su ono, bile dobre teme sa tim Victorious i ono kad su ih izbacivali. Mislim, po meni za prošlo je bilo najbolje da što je Toker, ono, prošlo sezonu je, ono, pristao je Toker, pošto je on kao Hextech. On je Hextech napravljen, a prošle sezone je Arcane bila tema TFT-a. I ono, Toker pristaje. Sad za ovo, Aushin ili ovaj, što ga imam drugi, ovaj mali, kako se zove, ja, kako se zove, drugi zmaj, zaboravio sam. Pogledaj, a ne mislim onog... Umbra, da, Umbra. E, Umbra, ako ne dobije ili Aushin, to je stvarno, što su oni su prvi zmajevi. Pa, iskreno ne verujem nešto. Mislim da će se stisnuti i da će da bude neko govno. Če bude tipa Protector. Protector već imao, ne može i njega imao. Ne, mislim ono kamen. Ne znam kako se zove. Uzao sam attack speed, dobro je. Kako se sad zove, jo? Ma ne, ja veze, ali sve jedno i to bi mi tek bilo greška i to je glupo, ne više. Ja mislim da će tako nešto bolje, ne vjerujem da će da je zmaj. Brate, zmaj im bi bio perfektan, sad je bazirano na zmajevima. Ne, dva mača da dobijem. Dva, dobio sam 6 gold. Dobio sam Lisine i Loi. Nikako da odigam Lisinu, da probam.
A mislim da bi Yao Shen izgledao do jaja kao Victorious i Triumphant. To bi je. Meni se jedino Umbra ne sviđa što je patuljak. Od zmaja. Nije zmaj, nego ono kako... Ima zadnje nogice i prednje nogice su mu zakačene za krilo. Više kao onaj vajeren, što kažu. Mirage, opet Dawnbringer. Preparations, clear mind, phony frontline. Aj, preparations, jebe mi se. Ne znam što igram, jebe da me pitaš. Bacio sam stale sa čisto ono ready for. Ne bi najviše volao da igram Lisina. Da probam. Jao, sad bi bila fora koje god ti zmaja da igraš ako ga ja dobijem. Prvi da ga držim malo na klopi, što imam preparations. Zašto bi ti ga poslao pojačanog? Slav se. Igram Legend, nemam pojma. Ne znam ništa. Uf. Oko sati tu. To će bilo? Vidim. Ne voli moj phone i friends life, ali nije bilo ništa dobro. Ne, već mu dolazi smrt. I ti dolaziš. Dobro, je spasilo me što si došao. Monster set. Ejde da pobeđujem na početku, posle šta izađe. Ma da misliš? Ova ima Inspire za Dragon Monster, jebim gust. Dobre, dobijem. Uf.
Možda bi mogo da ostavim Olivera s tim itemom. Da unapravim blood, kurac, ništa. Ne, ja što sam do... nisam nego dobro, nigdje ja sam. Negatrab, bow, gold. Negatrab. Ma da, to mi reci. Dragon Mancer Volibear. Ništa, Dragon Mancer i Legend će da bude malo. Rukavica, Chainvest, Gold. Uspem da požurim. Evo mi napadaju set, došli, mislim dobro je pozicionirano. Bit će blizu. Baš blizu. Evo, trčim. Dobro, blizu. Voli. Izašao je tvoj poklon. Šta te mi treba uopšte, mislim? Ja igram Legende i Devil Mancere. Ne, još jedan mač, brate, gore. Što znači... Tam da mu pravim blood, odmijel da mu pravim infinity. To su ovi item, ja nijem tank item, brate. Nemam pojma šta su item i jebi ga. Ukoliko ne znam da pravim infinity ili blood sad. Sačekat ću augment pa da vidim šta bude augment, tako ću da radim. Ili QSS ili... ili blood. Ne da izgubim. Kad mu prestiž ovaj... Dobit ću.
Al ti, ja. Biće bliži. Onda, Jade sad hoće da ostane živ da to vam. Znaš koliko mu je brzo došao i jedu. A vidio se. Dragon Mancer Crown. Dragon Mancer Emblem, Hand of Justice i Lee Sin. Što napiš taj beta na vodi? Što napiš beta na vodi? Evo mu. Što si taj ozgo? Da, zbog Tempesta ga držim, jednostavno, stoji tu. Dva Tempesta već. Opa, bojica stiže tu isto. Ju. A umreći mi voli. Umreći. Gubimo. Jači je u ovom trenutku. Uuu, čefis. A ne mogu da ti ga pošalim. A? Kako ne možeš? A da, ovo je samo za... Da, tebe čeka Aushin dvojka ako se posjeći. Da sad, oj, šaju. A oći, posjeći će se. Ajde. Da mora se pozicionirati bolje opće. Evo, stičite. Uff, rodile, text mi treba. Baš ću uzeti bar jedno. Meni treba, a text mi treba baš... Maš u pičku, vidite. Ne, smrade. Mrdiš. Ja bi onda tako. Šta armor? Napravio sam item za Orna, kad dođe Orn. Bonfire. Bukvalno, samo da dobijem još jednog Shaiyu-a, ja ti ga šaljem na dvojici. I oni ne shvataju da su ga ugasili. Ne. Volibir nema tech speed. A to li... Lagano brown mi. OP. Sad BT blue buff. Samo jednu izgubili, a? A. 6 Dragon Mancera. Već ima Volibera 2.
Nikako da nađem još jednog Olivera. A, Niga Šimen Skeli uzima sve Olivera i ven gusta. Ovo ima Dež. A ovo ima Verdant Veil. Kako je to OP u stvari? Ja ludo, ja imam setle i zeleni. Evo, ja sam imao. To. Viš izgubi. Evo. Ostao se nešto. Seta i jedan i dalje imam ult. Aha. Evo ga šalim i u dva. Samo da reću ti ga šalim. Mi menja cijelo gdje. Njega izbacio njega. Još ti gledaj koliko se napunio. Pogledaj ispod ovog jednog koliko se napunio. Ne vidi se sad. Napunio se jednom pet kružića. Ne. Tebi nekako treba spatula za nešto, ne tebi ti teško. Vidi ga, Marcina. Ali ja gubim sad nešto. Pa vam stižu drugari. Ja sam sad prvo izgubio. To se koliko strike. Meni treba Volibear 2, brat, i to pod hit. Tako je bre, tako je bre. Ajmo neki ludi augment. Verdant Veil, to je do jaja. 15 sekundi da sam imun na sve. E, šibri mi to gorno. I think fast. Ajde, brže to malo. Ti meni se baš... Ja su, evo ga, to sam tražio. To je to. I je... Varim. Dobar se, da ga, nisam stigao da ga pokupim, nema veze. To mi ne treba, ti mi trebaš. Ne, sad treba rod pod hitrom, da ovaj dobije tech speed neki even ghost, ona ružna. Ajde, ubi. Ne da stignu. Stigli su mu, ne. I meni stiže. Te mi tri Dragon Mancera od tih tri. Dva ću moći da uzem, to su još Yasuo i Svein. Da napravim jednog Dragon Mancera. Još jednog ako uspijem. Tebe izbacu. Gori. Tu. Kiana će da leti. Tu. Tebe to. Ajde, za sad koliko sam stigao je dobro. O, ima Volibera 3, brate mi.
Ne znam da li ga dobijem. Dobre, preživljam da dođeš. To je to, Volibear živi moj. Samo da ih izbacimo da bi dobio ja Volibear. Oni moji su dole skroz pa zato. Dva helpe. Ja, tech speed na ornu. Ne, rod mi tebe, ništa. Rod je na bardinu, ja. A sam pretposlednji, brate. Ne diraj rod. Moj. Dragon Blast. Mogu zamislim Yasuo Legend Dragon Master. Mans. Reci. Kakav je to kancer bio. Pošto je već on Dragon Master. Meni bi bilo bolje da izbacim Dragon Mancer. A Dragon Mancer ostavlja, Legend su izbacil. Ne, mislim meni sad u gibu. Jak mi je su, ali ne treba mi su. Biće jače ako ubacim Barde. Vidi ga, 15 metara Volibear. Tebi Volibear? Pa imam Titans i njegov ulti, ali on na Ketsu, brate, on je dalje na Ketsu. Hoću da nađem. Ja jednog ne mogu da nađem, brate mi. A, me mrzi neko. A, ovo ima sve u game. A, ima ga na trojici sam. Ovo ima jednog, drži jednog sad koji bi trebalo da ispadne. Čiju bojica imaju po Volibeara koji bi trebalo da ispadne. Ostalo niko. Ovo ima na dvojici. Jebim vas usta. Au, neću preživjeti. Ne, ja su ulti su prazni, brate. Au, ima nami 3, brate, pa mi treba 100.000 godina da gubi. Ne, ubiće me Zizi, ubio me Zizi. Ja, buš. Gubio sam zbog Zizi. Aha, ti si ovdje izbacio, eksekuto si. A ništa, može ovo. Ti samo vodi da vidjeli. Stiže će Afis pomoć. A bukvalno je, Ovo imaju 72 health. A tako s njima ostanemo, znači. Ali imaju Winstick sad, znači je jebene. Da mi treba Dragon Mancer buff, treba mi Svein koga vidim u shopu. Treba mi Yasuo ili još jedan Dragon Mancer buff. Znači, ono. Jedem govna. Ti nisi imao spatulu beš, a tako ili šta si radio? E, ti si prošli game imao spatulu. Ja, šta nisi ovaj game imao spatulu?
Ajde, voli. Dolazi samo Voliber. Ma. Osoji mentoli, reaki. E, imam jednu Jade statu, brate. Zbog ove troje Jade-a. To su svo troje tu, ono. Ash je Dragon Mancer, ovaj Dragon Mancer i ovaj sam stavio Dragon Mancer. Ja gubim proti ovog s Miražom. Ili, da, gubim, što mu dolaze ljudi. I, svejedno sam izgubio. Jao, jedan basic nije stigao da baci, jedan ghost. A, su ispali. Dobit ćemo drugo mesto. I dobit ćemo... A, šta? Možda još sad. Ako vi nisu ispali? Levelom. Da, Tempest. Da ćemo Tempest. Dragonlands. Joj, jako se nerviram. Ovog sam dobio nekim čudom, au. Ja izbacio malo posljedno. Došao mi joj i dolaziš i ti. Ja ne znam, gledam kad sam, ne znam što se došao. 68, 68, malo. Ja, jasu. Bukvalno me ne zanima koji item ima na sebi. Tako, takav će da ostane, neću ga prodaj. Mislim, mogu da reforgam taj item. Imam reforge. Jel, a? Reforge. Nije loš. Moram jurim nivo onda. Čuvat ću ga ona, nek se boosta ovdje. Ja da ga igram, uđevac sam. Nešto djelati nisam. No, brate. Bukvalno samo da ja ne igram proti ovih sam Miraž. Ja sam kupao na školku. Ne, ali tačno ti dobiješ tog sa Miražom, a ja dobijem mogu drugu. Dobro, ja ću još jednu da čekam, pa ću onda da se odebilam. Ja moram nivo, generalno sad. Da jurim. Deveti nivo, nekako da ga jurim. Uff. Ovo ima normalno 13 gradata.
Ne njega da bije, šta ću da izgubim, što i bije i da sa pizda, mat, te mu jebem. A, ovo sam vidim. E, ako dobijem sam Fairy, da ću se ići. Sodge. Bacio sam Yasuo, Sojin i ovaj, Yasuo se boostao do nekle. I Nunu ga je pojao do jaja. Ajoj. Blue buff, Edge of Night, Varimax. Edge of Night. Ukona ne znam. Ja gledam Monster 2 SO. Ja mislim da čak i dobijem što je UA 3 da nisam prijaviti, što je tu. Ali isto nikad to želim. Je bada. Ajde voli, samo nemoj da mi napadaš tog jebenog tu. To i da se ne napadaš, to mi reci. Cep, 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 cep. Cepaj, voli sad cepaj. Ovo ima kavalirje sveće, možeš se jebati. Ište, izgubi si, ja? Da. Ovo je došao je taman, vamo? Jer. Au. Kavalirje sveće, da bi upodili. Banshees, Giant Slayer, Bamble West. Gentler. No prison can hold me. Oh, I love your Jinx thing, so. Even ghost. Cavalier so yeah. Znači Nunu da pojedem ovo je so. Ne, ne, ma.
Ja, jebe ti. Ne znam kako bi ušao da dobijem. Ne. Jedi gore. Kasno sam vidio anti-heal. Sad mi je više živih, sad ako uspeš da preživiš nekako. Sad su mi je Suoran, Volibear i ja nije bio živi. Evo, trčim. Kurac. Ali neće biti. Neće biti tako dobro. Ajoj. Ništa, didi. Ja sam se maksimalno pozicionirao za protiv ovoga, ali mislim da neće biti dovoljno. Pošto mi je su opet otišao na jebanu i da se... Ma ja nemam kako da se pozicioniram protiv ovog nikad. Mi smo na 3 health-a, what? A imam surak. A, da ja je. Ali ništa, ispali se. Da, ja bi ovog dobio. Jebi. Jebi ga, ja bi ovo dobio. Samo nije došao drugi. Ma taj drugi nije problem što si protiv njega tigra, problem je ovaj sa... sa miražima. Ja ga gold. Gold 4, idemo. Ušao sam u gold. You cannot be demoted. Poslednja misija, Eternals, kapsula i 25. Ja sam dobio kapsula. Ali je pa i Eternals kapsula.